Ako nastaviš tekst pesme, častim te haš kod bake, može. Šta da ti kažem, Čutat ove godine kidaću, nego Pikachu, za tebe ni. Za tebe nikada ću... Ne, Za malo, hoćeš da daš Instagram? Vukan Donji crta Vuković. Eto ga, za malo da ubode lik, dobio bi besplatnu hranu. Dođi. S nama u Dubaji. Ej, nekad bili? Sad smo ja. Stani, svi krajevi su... Dobro, za malo. Nema veze, da ćeš sad sve. Šta da radim ja, kada mi neko banuje jasuan. I dalje? Ako nastaviš do kraja refren, dobiješ par. Ako mi neko banuje jasua i zato što sam uradio to, da, sada će te suportovati Timo. O, doktor, te ona.